Dobro večer, dobri ljudi. Dobro mi došli. Ja se nadam da ste večeras ili u dobrom društvu, sa prijateljima, s rodbinom, ili ovdje sa mnom. Želim vam dobrodošlicu u večerašnje predavanje. Nema smeha u medicini, ali ima medicine u smehu. Voila! Kao i obično, ja vas molim pre svega, pre nego što počnemo, uopšte da se družimo, da mi se javljate, odnosno ja volim interakciju, kao što sam više puta rekla, i želela bi da ovde dole ispod stiskate lajkiće kada vam je nešto zanimljivo, kada vam se čini dobro. Srpsiće ako uživate. One velike smajliće što se smeju. I naravno pitanja, ja ću da vidim pitanja. Ili bilo kakav komentar, sve što znam ja ću da odgovorim. Što ne znam, opet, kao što svaki put kažem, saznaću. Bar se nadam. Hvala. Ja da vam kažem, svima vama koji gledate uživo i svima vama koji gledate odloženo, ne postoji bolji način da provedete svoje vreme sa drugim ljudima nego u smehu. Ali sa odećom na sebi. Znači postoji, odnosno htjela sam reći, najbolji način da provedete vreme s drugim ljudima je u smehu. I postoji još jedan. O njemu ne, drugi put. Ali evo, zadržavamo odeću. Oprosti, moram malo se šalim. Nije dobro biti suviše ozbiljan, to je čak opasno po život. Može se umreti, ko se ne smeje. Može, nije da može, nego osigurava sebi donekle, ako tako mogu da kažem, više bolesti, samim tim i veća mogućnost za preranu smrt ili kraći život. Zato večeras ja pričam o tome šta sve smeh čini za naše dobro zdravlje. Ali da bismo uopšte razumeli bilo šta, moramo znati šta je smeh. Pa smeh je najjednostavniji oblik dubokog disanja, to je broj 1. Ja znam da svi vi koji gledate ovo sada i odloženo ne razmišljate, odnosno generalno niko ne razmišlja, kad ni ja sad profesionalno to radim, pa mi je to, ne mogu da izbjegnem, stalno mislim o tome. Ali ne mislimo o disanju. Uopšte ne mislimo o disanju. A pazite, ne možemo ne disati čak ni minut i po 2. Ko može 2, ohoho. U velikoj je prednosti. Ali teško da možemo prekinuti svoje disanje s namerom. Mi možemo da ne jedemo, hvala lepo. Mi možemo da ne pijemo, znači neko duže vreme vodu. Mi ne moramo da izvršavamo neke fiziološke potrebe. Možemo trpeti donekle. Ne moramo spavati neko vreme. Sve to možemo neko vreme da ne radimo. Ali da dišemo, nijednog trenutka ne možemo. Znači moramo disati. Zdravo Nataša, disanje nam je
linija života, odnosno kiseonik nam je linija života. I jako, jako je važno disanje. A ja ću večeras pokušati da vam objasnim. Dobro večer, Indira i Nataša, ljubim vas. Pokušati da vam objasnim kako smeh utiče na zdravlje, jer svima je jako poznata ona rečenica smeh je najbolji lijek i moram da kažem, ja sam kriva što se ta rečenica spominje u posljednjih nekoliko godina, odnosno što se uopšte piše u smehu kod nas na našem području, regionu. O, divna Bosiljka, ja vama srciće šaljem. Evo su. Dakle, smeh nije naivna stvar, vrlo je ozbiljna stvar. I kad ne bismo disali, mi bismo preminuli vrlo brzo. Šta se tu događa sa smehom? Mi kada se smejemo, znači bez obzira kako, vežbali smo prošli put, izdah i udah, izdišemo Dobro večer, Karolina, i šta se dešava kad smo izdahnuli? Prosto, kad smo se dobro ismeli, prosto moramo ponovo da udahnemo. Nek se smeje sa mnom. Znači, molim vas, velike one smajliće kada se smejete sa mnom, srciće ako vam se dopadaju, ako uživate, lajkiće ako vam zaista ne smatrate da je to bitno o čemu govorim i da smatrate to poučnim i tako dalje. Slobodni ste da pitate i sve redom. Smejat ćemo se, da. Dakle, mi kada se smejemo, mi koristimo celu našu dijafragmu. Odnosno, smejemo se iz trbuha i to je jedino ispravno disanje. Karolina, dobro večer. A mi, pošto smo redovno pod stresom, mi dišemo jako plitko. I to je, što je veći stres, to je pliće disanje. A još jednu stvar koju mi ne radimo, to je ne vežbamo. Pored toga što ne mislimo uopšte o disanju, ne vežbamo duboko disanje. Ako i moramo, to nam je vrlo teško, ako će sad udah, pa izdah, pa udah. A mnogo je dobar osjećaj kada se smijete, a sve vreme ispravno dišete. Pritom, smeh je magija. On radi toliko puno toga za naše telo, za naš život, za naše zdravlje, da je to stvarno neverovatno. Pa evo, ja ću pokušati, kažem još jednom večeras, ali krećemo disanja zato što je disanje, odnosno dah, linije života. Sad, koliko dišemo, toliko i živimo, ja kažem. A i način na koji dišemo isto tako predstavlja naš život. Ja sam odako uvijek za radosno disanje. Pa molim vas, dišite ovako sa mnom. Zašto je disanje važno i zašto baš disanje i smeh? Zašto mi je to prva tema? Odnosno, zato što, naravno, bez disanja, bez daha nema života. Ali ne znam da li znate, mi nemamo mišiće za disanje. Nemamo uopšte mišiće za disanje. Znači, ne postoji ništa što će samo da radi. Mi imamo pluća i naše telo je tako napravljeno da mi dišemo. Ali mi nemamo mišiće koje se skupljaju i koji se šire. Mi imamo interkostalne mišiće između naših rebara. I ona se skupljaju ili šire zavisnosti od toga kako mi dišemo. Znači, ako mi ne dišemo, evo ja ću da ne dišem neko vreme, možete vi probati. Znači, čim ne dišemo, ništa se ne dešava, zato što nema mišić koji sam to obavlja. U tom smislu. Mi smo ti koji damo komandu. To je jedini sistem našeg autonomnog sistema na koji mi sami utičemo, koji mi sami možemo da regulišemo. Znači, možemo ne disat, što ne preporučujem jako dugo. Možemo disati plitko i to tako dišemo kada smo u strahu, u panici, ne znam koliko su vam poznati panični napadi, znači onda imamo ozbiljno poremećaj u disanju jer ne možemo da dođemo do daha i naravno imamo klasično duboko disanje, znači udah s namerom izdah, da li ćete kroz nos, da li ćete kroz usta, svejedno je. Znači spustimo broj
udaha, odnosno izdaha, jer je o disanju reč u izdahu, ne u udahu. Znači, što duži izdah omogućava nam što veći udah. Dakle, mi koristimo svoja pluća da bi udahnuli i izdahnuli, znači s namjerom. Mi sad raširimo naše grudni koš kroz ove interkostalne mišiće koji se tu nalaze između svakog rebarsteta. I samo 1/3 našeg disanja zavisi od toga. Znači, samo 1/3 naših interkostalnih mišića ima taj posao. Aha. Druge 2/3, ohoho, dobro večer, Hilda, jel sam dobro pročitala? Izvinjavam se, nosim naočare, ali sve je jedno tako malo. Druge 2/3 pripadaju, da li znate, kom delu našeg tela? Dijafragmi, ona nam se nalazi ovdje visoko, dijafragmi, ona nam gura pluća gore. Znači, mi kad izdahnemo, ona se spusti dole. Kad udahnemo, ona se podigne gore i ona istišće vazduh iz naših pluća. Znači, vidite, mi imamo sasvim neobičan sistem za disanje. I mi možemo to da regulišemo. Zato je jako zgodno disanje kroz smeh. Mi dišemo i sve smemo. I moramo... Dobro večer, Nina. Ljubim te, sve red u Mostaru. Mnogo dobro udisanje. Znači, mi treba da unosimo dovoljne količine kiseonika u naše tijelo svaki dan, non stop, da bi naše tijelo optimalno funkcionisalo. Međutim, šta se dešava? Dobro večer. To da mi koristimo svega otprilike 25% naših pluća. Znači, mi ne koristimo cijela pluća, kompletna pluća. Mi ne dišemo dobro, mi ne dišemo duboko, mi ne dišemo ispravno. Manjak kiseonika znači manjak kiseonika u svaku našu ćeliju, pa i ovo na kraju vlasi kose. Znači, mi smo ti koji moramo da mislimo o svom zdravlju. Ne može niko da bude zdrav umjesto nas, niti da radi nešto za naše zdravlje. Ja moram vam kažem da je smeh prevencija isto. Znači, ako se dovoljno dugo smejemo, sve ovo što vam pričam i što sam vam pričala ranije i što ću vam pričati buduće, i uvek podrazumeva da se dovoljno dugo smejemo. Nije dovoljno da se smejemo na nešto što najde smešno. I gotovo, to nije dovoljno. Nego moramo da produžimo dužinu smejanja. Moramo da produžimo koliko dobro i duboko dišemo. Znači, mi moramo da radimo na tome. Pošto ne radimo to svakodnevno, znači ne dišemo ispravno, ne smejemo se dovoljno, nemamo dovoljne količine kiseonika u telu. Da bismo to sve postigli, moramo se smejemo 15 minuta minimum u kontinuitetu. Znači, nema... Sad hoću, pa ko zna ako se nešto dogodi interesantno, pa se smejem poslije ili uključim televizor, pa vidim nešto smešno ili vidim nekog prijatelja ili ne znam šta sve. Znači, nego ne smemo propustiti smeh slučaju, ne smemo gubiti vreme za naše dobro zdravlje. Večeras vam pričam o fizičkom zdravlju, ali bez dobrog emocionalnog i mentalnog zdravlja nema ni fizičko. O emocionalnom zdravlju ću vam pričati sljedeći put, ali sad sam htjela da vam opričam u ovom javljanju kako, ili bar da približim, pošto jako puno toga ima, kako smeh utiče na naše fizičko zdravlje. Dakle, šta smo zaključili? Treba da dišemo, da se smejemo duže ili da dišemo redovno, da naučimo, da pratimo svoje disanje, da dišemo dijafragmom ili da se smejemo. Mnogo je dobar osjećaj smejati se još u društvu i mnogo se lakše produžava. Ako se ne može tako, koristi se smeh yoga, ona je alat za produžavanje dužinu smejanja s namerom. Znači, namerno se smejem dovoljno dugo da bi bila srećna i zdrava. Ja sam bivši onkološki pacijent i pomoću smeh joge, odnosno dovoljno dugog smejenja i praktikovanja smeha svaki dan, ja sam ozdravila.
Ne znam da li je neko od vas čuo za doktora Normana Cousinsa. On je isto tako ozdravio. On je napisao, ako niste čitali knjigu, ima i film, imate čak, ja mislim i na YouTube-u, sa sve titlom na srpski, ali ima i knjiga na srpski, znači dobro večer. A može i ovako. Dobro večer, Tijana, dobro večer svima. Dakle, on je napisao knjigu Anatomija jedne bolesti. Na osnovu nje snimljen je isti film. Odnosno istoimeni film. On se naime jako razbolio, njega su otpisali, rekli su mu još 3 mjeseca i doviđenja, međutim on nije hteo da nestane sa lica zemlje i šta je on radio? To je bilo davnih 1960. godina. On je gledao braću Marx 2-3 sata, pa je onda spavao 2-3 sata, pa je gledao braću Marx 2-3 sata i tako u krug. Zašto? Prvo, disao je dovoljno. Znači, zatim šta se dešava kroz smeh. Znači, sad ćemo još pričati. Kad se smejemo, mi unosimo dovoljne količine kiseljnika, opet se vraćam to tako esencijalno. Dakle, 1930. godine dr. Otto Warburg je dobio Nobelovu nagradu zato što je otkrio da kada bismo unosili dovoljne količine kiseonika u naše telo, kroz disanje, kroz udah i izdah vazduha, nijedna ćelija neće i ne može da se razboli od kancera. Ako je smeh jedan od najjednostavnijih načina da unesem puno kiseonika u svoje telo, naravno da ću da se smijem, za moje zdravlje se smijem, a vas učim da iskoristite smeh i kako da vam smeh bude najbolji lek. Znači, prvo je disanje. Zatim, kada se mi smejemo dovoljno dugo, dešavaju se razna čuda u našem telu. Pored toga što dišemo i unosimo od velike količine kiseljnika, odgovarajuće, luči se endorfin. Sad, taj endorfin nije šala. On nije samo hormon dobrog osjećaja. On je prirodni analgetik. Dakle, lek protiv bolova. I ako vas nešto nekada boli, imate bol u kolenu, ne znam, boli vas nešto drugo, ne bih znala, smejte se dovoljno dugo. Znači, mora da prođe to 15 minuta, da se izluči dovoljno endorfina, odnosno analgetika, leka protiv bolova, da bol koji osjećate može da mine. Ja znam da to nije lako i nemojte, molim vas, da mislite da očekujemo od vas da se smijete 15 minuta, to je jako zamorno, ali nežno kikotanje, ja to zovem. I tako možete slobodno, dovoljno dugo, koliko god vam prija. Što duže, to bolje. Jer date vremena smehu da radi svoj zadatak. Zbog čega ga imamo ugrađeno kao sistem u naše telo. Miroslava, dobro večer! Aha, ime filma. Film ili knjiga Anatomija jedne bolesti. Norman Cousins. Možda na YouTube-u da se nađe. Dakle, slobodno pogledajte. Može. Znate, za smeh, kao takav, da biste ga ugradili u sebi, ne morate da odvojite posebno vreme. Sad sve pustite i ništa ne radite i smejete se narednih 15 minuta. Ne, smejete se, možete stalno dok radite bilo šta. Žene, dok skuvate ručak, seckate hleb, usisavate. Da piše da ne možemo usisavati i smejeti se. Molim Miroslava za zadovoljstvom. Gde piše da ne možete ribati WC šolju dok se smete? Ja sam to sve isprobala.
najčešće takve stvari radim, odnosno smijem se dok radim kućne poslove kad mi se najmanje rade. I da vidite, ni ne znam kad sam ih uradila i još mi bude i zabavno to što radim. Ono što je inače jako dosadno. Znači, ja vam od srca hvala, Bosiljka. Ja se nadam da se smijete sa mnom. Molim vas, dole klikćite one smajliće. One ovako što se smeju. Da ja znam da se i vi svi smijete sa mnom. Ajmo sad. Ali kliknit ćete. Dakle, šta smo rekli? Kroz smeh dišemo ispravno, luči se endorfin, hormon sreće, ali je on i analgetik, lijek protiv bolova. E sad, samim bravo, hvala, to, hoću da vidim da ste veseli jer se smejete, jej! Tako, srciće, smajliće, sve redom, lajkiće, ali posebno kad se smejete, hoću da vidim osmehe vaše, to! Jej! Tako. Znači, ako bismo mi ovo radili, mi vršimo prevenciju smejanjem. Redovnim smejanjem mi vršimo prevenciju. Kada se redovno smejemo, ljubim Nina, hvala. Kada se redovno smejemo, bez obzira u kojim okolnostima, što bi rekli Englezi, no matter what, bez obzira na sve, čak i kad je najteže, a posebno tada, molim vas, posebno tada. Tako olakša se ta situacija, ona ne nestane problem, ali prosto se ismeje sva muka i bude lakše nekako, prosto se dođe do nekih, do prosvjetljenja, do rješenja, do mira koji vam dalje lakše omogućava da rešite druge stvari. Preventivno. Očuvavamo svoje zdravlje redovnim smejanjem preventivno. Ako je neko zdrav, dakle, teže se razboljeva ili skoro nikako, a ako je bolestan, brže se oporavlja. Znači, dve stvari smo do sada naučili. Disanje, odnosno dovoljni unos kiseonika i lek protiv bolova. Ali tu nije kraj. Znači, ja imam ceo spisak stvari koji se dešavaju unutar našeg tela kad je reč o zdravlju samo zato, ili da ne kažem samo zato, nego baš zato što se smejemo dovoljno dugo. Molim vas, smejte se sa mnom. Iskoristite ovo. Ali ne čekajte trenutak, ne čekajte povod, smejte se bez obzira na... I baš zato. Smejte se da bi bili pre svega srećni i zdravi, jer ne ide ono prvo bez ovog, ne ide ovo drugo bez onog prvog, ali to se zove emocionalna inteligencija, kažem, to ćemo sljedeći put pričati, da se vratimo na fizičko zdravlje. Znači, još vrlo zanimljiva stvar kad je riječ o našoj dijafragmi i našem disanju. Znate, u nama postoji jedan nerv koji zovu lutalac. Tako ga zovu, a njegov pravi naziv je vagus nerv. E sad, mi imamo simpatički i parasimpatički nervni sistem. Simpatički nervni sistem je onaj koji je odgovoran za stres. On je stalno nešto pod opsadom, on je stalno nešto u napadu, on se stalno nešto brani i stalno je stres tu. Mnogo mi posla, odmah se u odbrani od toga, vidi kakva gužva, joj, odmah se, i stalno to je naša reakcija na okolnosti koje nam se dešavaju. Lana, dobro večer, ljubim. Naša reakcija nije gužva u saobraćaju ta koja je stresna, nego naša reakcija na gužvu u saobraćaju. Ili na bilo šta drugo, ali gužva u saobraćaju je dobar primjer za vozače. Dakle,
Takav nam je sistem. A onda imamo onaj koji hladi ili koji opušta, a to je parasimpatički nervni sistem. Vagus nerv je njegov deo. Znate, ne rade istovremeno oba dva. Ili jedan ili drugi. Znači, simpatički i parasimpatički sistem. Simpatični je non stop uključen i radi, igre i mi smo stalno pod stresom. Ako uključimo smeh, a smehom se uključuje kako se zove, parasimpatički nervni sistem, on zatvara ovaj drugi. Ne mogu oba da rade istovremeno, znači jedan ili drugi. Jedan isključuje drugi. Čim se smemo, isključujemo onaj koji nas zbog kojeg smo pod stresom. A kako se to dešava? Pa, kako to smeh čini da nama stres nestane kroz vagus nerv? Pa jednostavno, vagus nerv nam počinje negdje ovdje i prolazi kroz sve naše organe, od jezika, usta, vrata, srca, pluća, redom, sve naše unutrašnje organe. I šalje signale. Kad smo i pod stresom, on isto to šalje u naše organe. Znači, sve emocije naši organi primaju. Ako su loše, loše. Ako su dobre, dobre. Sad, kada se mi smejemo, mi hladimo i smirujemo preko vagus nerva koji, znači, prolazi, on ide pored kičme i prolazi pravo kroz našu dijafragmu. I svaki put kada se mi smejemo, ho, ho, ha, ha, ho, ho, ha, ha, nama naša dijafragma masira vagus nerv i tako šalje signale u naš mozak, da on dalje šalje svuda, da je sve u redu, da smo mi opušteni, da smo zdravo, da smo dobro, da smo srećno. Tako funkcioniše to. Znači, ili možemo biti pod stresom, možemo ne biti. Mi biramo u svakom trenutku. Ja biram. Da ne budem pod stresom. Pored toga, evo ga ovaj. Pored toga i dubokim disanjem se reguliše stres. Znači, plitko disanje, i ja sam pod stresom, pa uda. Znači, opet koristite dijafragmu, opet vagus nerv, opet sve redom. Znači, tako je jako lepo i jednostavno povezano sve u našem telu. Kažem vam, mi smo čudo, a sve uzimamo zdravo za gotovo i ništa ne brinemo o ovom vozilu koji smo dobili da vozimo. Samo vozamo. Slabo održavamo, pogotovo unutrašnje delove. Stalno glancamo karoseriju, a ništa iznutra. Znači, mora da se radi. A smeh vam je, kako kaže inače Norman Cousins, unutrašnji jogging. Kad god se smijete, pogotovo pošto se radi o svim tim mišićima i organima, svi organi su vam su nam ovdje. Kad god se mi smijemo, naša dijafragma radi, naši mišići, trbušni svi ostali i ovi interkostalni rade i onda masiraju sve unutrašnje organe. I oni tako pomognu, smeh pomogne da oni rade dobro. Ali tu nije kraj. Vidite, ako ste ikad primetili, ili hajde da probamo, sada radimo generalku. Bravo, Natoša. Bolje ikad nego nikad. Hajde da se smejemo 1 minut. Ajde, ja vas molim. Pa da vas pitam onda, da li šta osjećate posle tog 1 minuta, da bi vam rekla sljedeće, stvar koja mi je na pameti. Znači, na 3-4 sad ćemo. 3-4 sad. Da vidim da se smijete tu dole. Smajlići, smajlići.
najbolji ste, je! E sad ja imam jedno pitanje za vas. Molim vas, recite mi, skenirajte malo sebe i napišite mi kako se sada osjećate. Molim vas, važno je, želim da podelim još nešto s vama. Da li ste primetite neku razliku od pre 1 minuta smeha i posle? Mozak boli, mozak ne može da boli, ali znam da je srećan, jer sada je luči endorfine, luči analgetike, luči serotonin, oksitocin i dopamin. Ali još nešto se dogodilo. A to je da nam je prokrvljenost bolja, odnosno povećava nam se cirkulacija, naše srce, voila, pumpa bolje. I onda sa lakoćom i zadovoljstvom, pošto su emocije i kroz smeh jako lepe, kroz ceo naš sistem, a ako vam se malo muti u glavi, Miroslave, to može značiti da se došao jedanput vaš mozak dobio puno kiselnika, a nije navikao. Samo to, ništa drugo. Lakoća jeste. Lakoća se osjeti zato što se ismeje jako puno onog što nam ne služi. Ali ovdje sad želim da vam pričam, znači, o cirkulaciji. Naše srce pumpa jednostavnije, vedrije i brže, i što znači da, pošto je sve dvosmerno u našem telu, kako pumpa da nam svuda prostruji čista krv, olakšanje, bravo, tako nam jednostavnije vraća ono koje nam je služilo na prečišćavanje. I opet, još nešto, naš kompletni limfni sistem, volim vas i ja, srciće, smajliće, sve redom, evo kako ćemo ovako, evo ga, i naš kompletni limfni sistem isto to radi, znači bolji je i veći protok naše limfe kroz cijelo tijelo, a znamo kao je zadatak da izbacuje toksine i njoj olakšavamo, jer ona se lakše kreće kroz naš sistem, jer pumpa lakše, jer naš limfni sistem isto bude masiran, ako tako mogu da kažem, da radi valjano, a ne da stoji ustajalo. Kretanje je živo, znate, a ovo kroz smeh još je jednostavnije i lakše i brže i bolje, pa tako to funkcioniše. I još nešto što nisam rekla, a važno je vezano za prokrvljenost. Kada se jako puno smete, odnosno kada se često i puno smete, ovako kao ja, što bih željela da naučite, i redovno i dovoljno dugo, fleksibilnost krvnih sudova je bolja, elastičniji su i manja je verovatnoća, ako uopšte ima verovatnoće, pod uslovom naravno da se non stop svaki dan smete bar 15 minuta, ako ne više puta po 15 minuta, ne može doći do tromba. Jer su nam elastičniji, krv nam je bolja nam je prokrvljenost, elastičniji su nam sudovi, srce nam pumpa. Znači ljudi, smeh reguliše rad srca. Dakle, rad srca reguliše krvni pritisak. Čim nam srce radi dobro, onda nam je i pritisak dobar. Znači, reguliše nam jedno i drugo. Reguliše nam nivo šećera u krvi. Dijabetes. Da. I to, ne znam da li ste upoznati s tim, naša koleginica je vršila istraživanje u Mariborskoj bolnici, ja mislim, sa doktorima koji se bave dijabetesom. Vršili su istraživanje gdje su proveravali kako smeh utiče na
pacijente obolele od dijabetesa i dobili su pozitivne rezultate, ne znam koliko je trajalo, mislim, ispitivanje 6 mjeseci. Dobro večer, Svetlana, Jelena, dobro večer, svi dobrodošli, Mislim da je vreme za malo smeha opet. Pa šta kažete da udahnemo ovako, i da samo pustimo smeh od sebe. Udahnemo sve lepo što želimo da nam dođe. A izdahnemo kroz smeh sve ono što nam ne služi. Jadranka, razumem, zato sam tu. Meni je tako važno da se smeh shvati ozbiljno i da dođete do onoga što već imate u sebi, s njim smo rođeni. On je mi alat za preživljavanje. Da osigurava da ova mašina radi dobro. Molim, draga Snežana, uvek. Dakle, ne samo to, reguliše rad štitne žlezde. Ja sam imala isto, za vas koji ne znate, znači ja sam onkološki pacijent bivši, i kroz ovaj silni smeh sam se ozdravila, jel? Ali pre toga sam isto imala problema sa štitnom žlezdom koja je također ozdravila. I ja se ne sjećam ni zadnji put kad sam bila prehlađena, kam li nešto ozbiljnije. Dobro večer, Snežana. Nažalost, Miroslave, neko bi rekao, smijemo se klud na brašno, mi stalno imamo negativnu konotaciju u odnosu na smeh. Pa tako i ono kad nam kažu, samo si ti smej, plakat ćeš poslije. Jeste tačno, nije istina. Nije tačno da ćemo zbog nečeg posle plakati zato što smo se ozbiljno dobro smejali, ali jeste tačno da nam suze mogu poći od smeha. Za vreme samog smeha, od silnog smeha. I jeste tačno da možemo iznati sve emocije koje nam ne služe na površinu, pa tako da počnemo da plačemo, da se to čisti. I to je jako dobro. Tako da slobodno. Pored toga, što reguliše sve ove divne stvari, povećava kapacitet pluća. Ono što je zanimljivo kod disanja i pluća, znate, mi svoje pluća, rekla sam, koristimo jako malo, na primjer otprilike 25%. I kada mi redovno sada dišemo, kao vi kad gledate mene, ja sad ne dišem kao redovno moje disanje jer pričam. Različiti su načini disanja kad ne govorimo, jer onda udišemo, izdišemo. Kad govorim, ja pričam, pa moram da uzmem vazduh, pa pričam. Kad se smejemo, tako rade sad interkostalni mišići, oni stalno kontrakuju. Znači, različiti su obrasci disanja. Međutim, kada dišemo, bez da neku radnju radimo, mi koristimo otprilike 0,50, pola litre naše kapaciteta disanja. Ili tako zvani tidalni volumen. Pardon, izvinjavam se. Izgubila sam dobar glas. Smejući se puno. Dakle, samo toliko udišemo. Pola litre. I kada mi hoćemo da udahnemo još, da uradimo jedan dubok udah, mi udahnemo još otprilike 1,5 litara. I vratimo nazad na normalno. A kad hoćemo da izdahnemo, skroz mi izdahnemo otprilike 2 litre. Ne izdahnemo sam vazduh. Ne možemo. Ne daj Bože da možemo, jer kad bi se to dogodilo, naša bi se pluća spljeskala i mi bismo u istom trenutku preminuli. Ne znam, gledali ste ili viđali na filmovima kad se produbuše pluća nečim, pa mora brzo da se zatvore da ne bi sav vazduh izašao. Mi nismo, znači, sami od sebe
u mogućnosti, tako smo napravljeni da ne možemo da izdahnemo sav vazduh koji je u našim plućima. A inače sve ukupno imamo 6 litara kapaciteta, odnosno volumena za disanje. Pluća koja se podrazumevaju da su zdrava. Ja verujem, ovo moja jesu. Još nešto što bih htjela da vam kažem, a nisam rekla, vezano za kancer. I uopšte za smeh. Kada se smejete dovoljno dugo, svaki dan, 15 minuta u kontinuitetu, za 8 nedelja, otprilike, znači može biti malo više, malo manje, sve zavisi koliko ste se smejali, kako i šta znam, ali za 8 nedelja jačate vaš imunni sistem. Smehom, ho, ho, ha, ha. Znači, od danas pa narednih 4 mjeseca, svaki dan, jel to 8? Redovno se smejte svaki dan 15 minuta da biste ojačali vaš imunni sistem. Kada ojačamo imunni sistem, moramo da nastavimo da se smejemo da bi održavali sistem dobrim. Tako da redovno treba da se smejemo stalno. Da produžimo svoju dužinu smenja. Da nađemo bilo koji način. Ako nemate druga za smenje, ako nemate smeh klub u svojoj blizini, pridružite se našem online Skype smeh klubu, on je besplatan i svi mogu preko Skype-a s nama da se smeju 15 minuta svako veče od ponedeljka do petka u 8 uveče. Eto rešenja. Ali ne morate čekati, znači šta god radite, nije važno kako i šta ćete, kojom prilikom ćete se smeti i na koji način, jer naše tijelo ne prepoznaje to. Važno je da se smijete samim tim i dišete ispravno i sve ovo što sam vam do sada pričala se događa. Dakle, vraćam se na kancer. Još nešto što je zanimljivo jeste da kada se mi smejemo dovoljno dugo, prvo, znači, kiseonik taj, pa svaka ćelija dođe do odgovarajuće količine kiseonika, pa ne može da se razboli od kancera, a onda dovoljnim smejanjem, dovoljno dugo jačamo naš imun sistem, ali dovoljnom dužinom smejanja, po 15 minuta svaki dan. Za vreme našeg smeha, znači dok se mi smejemo, dešava se još čuda, znači stvarno smeh je magija, smejte se, može vam spasiti život. Nije šala, znači uopšte nije šala, smejte se. U našem stomaku dok se smejemo, od naših krvnih ćelija stvaraju se B limfociti, zvane ćelije ubice virusnih virusa. I za isto vrijeme, dok se smejemo, ovdje u našem timusu se dešava isto tako jedno veliko čudo. Tu od naših krvnih ćelija naše krvne ćelije se pretvaraju u T limfocite ili ti takozvane T ćelije ili ti ubice kancer ćelija. Ho, ho. Smeh nije šala. Iako je veoma zabavno. Veoma ozbiljan stvar je smeh za naše fizičko zdravlje. Ja bih zaista mogla da vam pričam još nešto vezano za naše fizičko zdravlje. Mislim da ću stati ovdje sa još nečim što je vrlo zanimljivo i što je činjenica. To je da 1 minut bez smeha oslabi naš imunni sistem za 4 sata. Znači 1 minut bez smeha oslabi naš imunni sistem za 4 sata. A 1 minut smeha ojača naš imun sistem za 24 sata. Hvala. Dobro večer, Jelo, srećka, dobro večer. Ja predlažem još malo da se smejemo, može? Molim vas.
uspravna leđa, da možete lakše da se smejete. Inače, ne znam da ste primetili, ne možemo se smeti kada smo u savijeni, zato što ne možemo da udahnemo dovoljno količine kiselnika. Osim toga, smeh nas ispravlja. Ne možemo ovako. On nas otvara za sebe, za život, za sve lepo što će da nam dođe. Pa smejmo se. Za našu sreću, za naše zdravlje. Dobro večer, Jadranka. Molim vas, iskoristite ovu priliku, smejte se samo. Živeo minut smeha. Smej se. Snežana, divni ste. Svi ste divni. I vi koji ste sa mnom ovde. I svi vi divni ljudi koji ćete gledati ovo odloženo. Ljubim ja tebe, Jelo. I Snežana i vama i Nataši i svima redom koji su tu sada i koji će gledati odloženo, molim vas. Delimo ono najbolje što imamo, smeh i ljubav jedni i drugima, nek svako od nas ode bolji i srećniji. I zdraviji. Dobro večer, Makedonija, Frosina. Hvala ti što si tu. Znači, pridružite nam se stalno i uvek kad god možete, ne samo meni, svim mojim divnim kolegama širom Srbije, Bosne, Crne Gore, pardon, Makedonije, Hrvatske, Slovenije, ma gde god. Moraš i da nećeš. Sjajni si, Miroslav. Najbolji ste, jej! Divno, hvala i ja tebe isto. Tako je, upravo si, Frozina. Niste izgubili vazduh, Snežana. Dobili ste vazduh. Dišete punim plućima. Dobro večer, Vladislava. Smejte se. Ozbiljno. Dovoljno dugo, ali smeh je stvarno ozbiljna stvar, nije šala. Jej! Sljedeći put ću pričati o smeh, jogi i emocionalnoj inteligenciji. Kako nam utiče smeh na emocionalnu inteligenciju i kako je ona važna za naše zdravlje. Znači, to je tako sve fino povezano. Mi smo jedno čudo, jedna fantastična mašina, pravi space shuttle koji može ide u svemir kroz smeh. Smehoslavi ovaj put, Nataša. Nadam se da ste uživali, molim vas tamo lajkiće ako vam je bilo korisno, a ako ste uživali, molim vas srciće, ako ste se smejali sa mnom, smeškiće, znači molim vas, to mi je važno da ja imam interakciju s vama. Ja bi vas najradije sve dovela ovde.
da budem sigurna da se smijete. Tako je, živo, živo. Dobro večer, Snežana. Do sljedeće prilike. Smeh i ljubav svima. Dakle, pričat ćemo o emocionalnoj inteligenciji, kako se ona kroz smeh gradi i koliko je ona važna za naše zdravlje. Do tada, još jednom smeh i ljubav svima vama koji ste gledali, svima vama koji gledate odloženo. Ho, ho, ha, ha.